Noće zbog velikih padavina imali smo problema na samom Timoku, zbog velikog neilaženja ovih priključnih reka, došlo je do izlivanja kako uzvodno niz Timok, tako i ovde nizvodno. Najveće izlivanje jeste ovde oko Niševca, gde smo imali slučaj i pre jedno dve nedelje kada je došlo do velikog topljenja snega. Slična situacija se ponovila sada, samo u većoj meri. Imamo, već smo unapred dobili, da kažemo, obećanje iz Srbija vode da će baš ovaj deo kod Merdželatskog broda biti uređen vodotok Timoka, tako da nadam se da sledeće godine više nećemo imati problema bez obzira na padavine. Takođe u Svrljigu na padalištu je došlo, kod igrališta došlo je do, da kažemo, izlivanja vode, gde imamo slučaj da je voda ušla u pojedina domaćinstva, napunila je podrume, slično je bilo i kod zelene pijace, tako da šteta nije baš mala. Vidjet ćemo u toku dana, ekipe javnog komunalnog stambenog preduzeća su na terenu, ispumpavaju vodu iz podruma, moramo videti gde je nastao problem, da li su problem bili loši kanali ili šta, tako da šta god je bilo uzrok svega ovoga, morat ćemo da se potrudimo da se više ne ponovi.